I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video iz igre My Mom is a Witch. Moja mamica je veštica. Strašno! Zamislite da imate mamu koja je veštica. To je bilo super! Bacite čiri po ceo dan. Pravite napitke. Kuvate žabice i pacove. Lol. Ok, krećemo. Znamo da smo sve failovali prošli put, da bar to mi podsjećate, tako da... I will kill you all. Fuck. Ne približavajte mi se. Da, dobio sam ključ. Neću da razbijam ovo, mada ko zna šta bi sve mogo da rađem ovde, realno. Idemo gore. Šaman! Pa gde si, šamane? Opa, opet meteorska ova, a? Ako. Nema ništa. Strela mi ne treba. Strela mi ne treba. Okej, nećemo da vidimo šta ima u onom. Vjerojatno nešto veoma loše. Haha! Još mi reci sad da mi tamo sa scrollovima, brate, pa će se ubijem, realno. Aha, može. Dobio sam mač. Tu, petovi. Ali dobro, ajde, neka, može proći. Čekaj da imamo, šta radi kokoška? Empty room, ignore, dobro. Quest pet around, dobro. Detective, shooting traps, dobro, to mi ne treba. Jedino bi, možda pingvin će mi jedino biti od koristi, ali... Jao, vidi gde je otvor koji sam uništio. Čak ovde. Dobro, ništa, idemo ovog šamana da ubijemo. Gde si pošao, bre? Dobio sam još jedan key, koji ću naravno da uzmem. Ovo mi ne treba, realno. Bilo bi super kad bi moglo da se prodaje oružja. Znači, na primjer, nešto uzmem i mogu da prodam. Tako je, bač mi i onako ne treba. Jedino gore i može da se ide. A čekaj, kako mogu da podešam gde tačno da mi ide? Ha, moj si. Uhvatio sam prase. Uhvatio sam ga u zamku, ovde nije mogao da pobegne. Da, vidi, stvarno ne može pobegne ovuda. Ni gore, ni dole. Aaaa, uhvatio sam ga u zamku. Ne dirajte mi prasence. Moje prasence, moje stvari. Vidi, još jedan ključ sam dobio. Lol. Ne. Scroll, ne. Ne. Opet, ne. Ne treba mi ni to. Okej, ovde, šta? Aha! Čuo se neki misteriozni zvuk. Dobro, nećemo tu još. Idemo da imamo šta ima ovde. Aha! Šaman. You're mine, you son of a bitch. Tako je, i tebe sam ubio.
Idemo ovdje da vidimo šta ima. Moram da uzem ovaj dodatni... Dodatni... Backpack. Shit, ovdje ih imam baš. Fuck! Znao sam, sad samo na... Neee, sad ću samo na moj! Mrtav sam! Fuck! Bila je kratka epizoda, igramo ponovo. Ne. Sad ću da im... Neću psujem, ajde, ali sad ću da im baš to... Što sam hteo da kažem. To je još jedna bomba, treba će mi. I sad ćemo ovdje da uzmemo sve iz ovih. Strela mi ne treba, ne. Brate, ovo je ista mapa, ja mislim da su... Vidite koliko strela, čoveče, šta je ovo? Oh shit, vidi koliko ih je. Aaaa! Dođi ti ovamo! Čekaj. Ču bacim bombu ovdje. E, tako. Čisto da znam da mogu da bežim tu. E, ajde vidimo šta je... Šta je ovdje? Please, neka bude merchant, mislim ovaj... Sa itemima. Yes! E, ali čekaj, pa nije fora, brate. Čekaj, kako ja sada da... Oh, shit. Mnogo me vi jurite, znate. Još jedna bomba, super. Haha! Bržanija! Fuck, nisam se dobro okrenuo. Bitch! Dobro. Ovdje nisam bio, ali pre toga ćemo da popijemo potion. I ovaj potion. Hipokondrija... Health bar. Je li moguće da bi se na kraju smanjio pomalo health bar? Ovo nimalo nije cool. Tako je. Hvala što ga ubijaš umjesto mene. Dobili smo ki. What? Ček. Ajmo ovdje dole, ali opet mi nije jasno. Kako da izbrišem? Nije fair. Ima healing neko od ovih. Nije magic boost, only hurts monsters, dobro. Double damage chance, okej. E, znaš šta je? Ja bi mogu da uzmem, brate, double damage chance, to ću i da uradim.
Sad palim. Žarija! Fuck. Tako je. Prođi kroz zid, šta fali? Idemo dole. A, zapalio sam ga, super. Dobio sam samo... potion. E, dobro, imam barem dva potiona, to mi je dobro. Vidi, neće da... What the fuck? Kako da se izlečim od ovog... Uff... Ček, idemo na ovu donju prvo, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Oh shit, za malo. Ovdje nisam bio. Ha! Bitches! Došla čika paja! A nema šanse, evo sad ću da riknem u sljedećoj rundi. To je sigurno. A, da. Rikavam, rikavela, brate. Rikava, evo sad kad bi očistio ovu donju sobu, ja bi crko. To je to. Evo sad ćemo da pokušam, ajde. Nisam, je riknu. Wow, ko bi rekao. Mislim da ću da riknu. Okej, čekaj, imamo ovdje još jednu sobu. Daj prvo mi da popijem ovaj napitak. Nema šans, neće. Aj bože, pozi. What? Ne! Izgleda mi voće daje puno. Aaaa, čekaj, kako da prođem? Kako da prođem sad da bi uzeo onu perlu tamo, šta god je ono lepo svetlucalo. To moram da razvaljujem sad ove sve žive ovde. Da bi prošao tamo. Volimo, razvaljuj! Fuck! Nema šansi. Nema šansi! God damn it. Vežarija. Evo bože, fuck, ostao mi još jedan. Glupi kamen. Okej, dobro boss. Nema šta drugo da radim. Napitke nisam sve popio, bret. Realno, što bih pio. Svi su loši i onako. Ali dobro, dobio sam dobar mač. Ne znam šta radi, realno. Je li piše nešto šta radi mačić? Naravno da ne piše. Ne, ne piše. E pa meni sad onda ne treba ovaj mač, imam ovaj. Čekaj, je pa znam šta ću da uradim. Ne to. To. I sad samo vidimo šta radi. Lightning attack. Uuuu. Može. Naravno. Of course. Idemo. Do bossa. Oh shit. Nakultirala me. Fuck, ostao mi jedan health samo. Ne vidim gdje ovi drugi mali.
Fuck. Žarija! Fuck, ne znam šta smo... A, to mi je moć! To ga nisi ubio. Bežarija! Fuck, mrtav sam! Mogu sam da je pobedim, realno sam mogao da je pobedim. Okej, to je bilo to od mene, ljudi. Hvala vam što ste gledali. Mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda iz ove igre ili neke druge. Da, to je bilo to. Pozdrav. Ćao!